Da vam kažem, podcast Dejana Kreculja. Poštovani prijatelji, dobrodošli u još jedan podcast Da vam kažem. Nedavno smo proslavili mali, a za nas veliki jubilej, 500 obrađenih reči u našem kovinskom rečniku. 10 svezaka je iza nas, ali jezik naše čaršije je živa stvar, nepresušan izvor koji teče brže od Dunava. Zato danas otvaramo stranice 11. sveske, koja je još uvek u nastajanju, ali već miriše na onaj naš stari kovin. Da vam kažem, pisanje rečnika nije samo sakupljanje slova. To je potraga za onim finim nitima koje nas spajaju. U ovoj novoj svesci naišao sam na reči koje su nekada bile zakon u svakoj kući, a danas polako blede. Recimo, uzmite reč plajvaz. Za nas to nije bila samo obična olovka. Stariji se sećaju verovatno onog mastiljavog plajvaza. Trgovac bi ga malo liznuo da bolje piše, a onda bi onom ljubičastom bojom koja se ne briše beležio u tefter. Taj plajvaz je bio deo rane fotokopjer tehnologije u kovinskim radnjama. Uz pomoć posebne prese mastilo bi se preslikavalo na drugi ovlaženi papir. To je bio potpis jednog vremena koje je cenilo trajnost svake zapisane reči. A šta tek reći za našu reč duševan? U kovinu, ako je neko duša od čoveka, on je plemenit i blag. Ali, znate onaj naš šeretski osmeh? Kada bi se za neku devojku reklo da je zdravoduševna, to je bio onaj fini banatski eufemizam. Značilo je da je predusretljiva prema momcima, da nikoga ne odbija, da je duševna jer svima želi da ugodi. To je taj naš humor koji istinu krije iza plemenitog izraza. Ili reč marodan, kad te uhvati neka marodija, pa si snužden i nije ti ni do čega. Zanimljivo je da nam je ta reč stigla čak iz francuskog vojničkog žargona preko nemačkog. Maroderi su bili vojnici koji bi zaostajali za vojskom jer nisu mogli da izdrže marš. Kod nas se taj vojnički umor pretvorio u domaću poštedu uz pileću supu dok se čovek ne pridigne. U ovoj 11. svesci pišemo i o tome šta znači kad neko ispira usta po celom komšiluku, kako se pravilno džara vatra pod kazanom i zašto je važno koračati laganica kad stegne banatski led. Da vam kažem, sve ove reči su mostovi. Ona nas povezuje sa precima, onim koncima naše mladosti, ali i pružaju ruku sledećim naraštajima. One nam govore ko smo i odakle smo. Hvala vam što ste slušali i do sledećeg slušanja. Ostajte mi zdravo.